I evo me opet ni od kud, gradski seljak je opet tu, razumiješ? Danas ću vam pričat neku temu malo ozbiljniju, možda će ovaj video bit ishejtan ili će ga neko i podržat, razumiješ? Nije ni bitno, niti me interesuje, jer hoću da reknem svoje mišljenje o svemu ovom, ovim youtuberima, drame i tako to. Svaki youtuber je počeo sa nekom malom cifrom subscribera, ili možda nijednim. Na početku je teško doći do neke određene cifre, razumiješ, subscribera, jer treba prvo započeti sa YouTube-om, šta ćeš pričat da budeš zanimljiv, kako ćeš reagovat pred kamerom, kako ćeš se ponašat, sve su to neki bitni faktori koji vrijede na početku. A taj početak je veoma težak. I kad sve to uspiješ, da si stao pred kameru, da si se pokazao, da si pričao i sve to, ti završiš svoj prvi klip. Objaviš taj klip. Onda dođu reakcije, kakav je tvoj klip bio, neko ti možda u komentar napiše ovo, neko ono. I tako tvoja YouTube karijera počinje. Onda, prvo što se radi, logično je, rekneš svojim prijateljima, subscribe-uj me. Reci svojim prijateljima, subscribe-uj me, reklamirajte i tako dalje i tako dalje. Ovako je većina njih, odnosno ja mislim i svako od njih počeo. I u svakom klipu pokušavaš da budeš zanimljiviji, da budeš bolji. Tako i ovi današnji youtuberi koji su sada veliki. Zamislite sad nekog youtubera kojeg već pratite od kako ima neki manji broj subscribera i kojeg i danas dan pratite. Jeste li možda primijetili ikakvu razliku u ponašanju, da reknem tako? Mimo toga što je stariji i što ima više para. Većina youtubera su se na početku trudili, pokušavali sve od sebe dati, da dođu do svoje cifre koju su oni sebi zamislili, da dođu do tog cilja koji su oni sebi zamislili i da uspiju taj svoj cilj koji su oni sebi zamislili. Kad su sada stigli do određene cifre, znači neki 100.000 ili ne znam nija šta, kad su već počeli zarađivati na YouTube, šta se onda desi? Onda već vidiš da se već ono manje trude ili i ono već vidiš nije ko prije da on bude veseo tako da priča sa svojim fanovima, da ih poštuje i tako to. Ne, toga više nema. Primjećuje se ta promjena. Prije su izbacivali jedan klip na dan, možda i dva ili tri. A sad je to samo možda jednom u sedmici. Šta hoću s time da kažem? Hoću da kažem kad smo mi njima trebali, da ih podržavamo, da ih subscribe-ujemo, da ih reklamiramo, bili smo tu jer smo željeli da gledamo tu osobu u budućnosti. Ali onda kad dođe do tih nekih subscribera, hiljadarki, 100.000 ili nešto, jednostavno zaborave na fanove i na te ljude koji su uopšte omogućili to da dođe do tih do tolikih subscribera. I onda kad vide da im opada gledanost, šta onda radi? Onda započnu neku dramu. I oni se kao svađaju, ovaj ovom sobu, ovaj onom, i započne ta neka drama. A vi naravno uđete, gledate jer vas zanima ta drama, zašto se oni uopšte svađaju. I onda vi počnete pisati u komentarima i otvorite neku diskusiju. A youtuberi zapravo to i žele, da vi dole počnete pisati, da ih gledate, da širite dalje, logično, jer žele više pregleda. I tako njihov kanal opet počne da raste. Ma de, Senade, pričaš glupost. Dobro, pričam gluposti, ali hajmo realno. Ako se ti sad sa nekom osobom zakačiš, on je tebi nešto psovo, ili ti njemu, ti se zakačiš sa njim. Jel ti to onda počneš snimati, stavljaš na Facebook, Instagram ili YouTube, nije ni bitno. Jel stavljaš? Ne, nego fino i pazite sad. Privatno se to riješi sa njim. Tako da ljudi, nemojte da padate u takozvane zamke, ako mogu to tako reći. I da nastavite nekog gledat ko vas je fascinirao prije i jednostavno zaboravio na vas. Ja iskreno ne gledam te drame koje se dešavaju, šta ja znam ko je sve već imao drame i to, ali jednostavno ja gledam nekog youtubera, odnosno pratim youtubera kojeg volim zato što je sa kontentom svojim uspio da moje srce osvoji, odnosno moj subscribe. Neću da imenujem sada nijednog youtubera na koga ja mislim,
ali dosta njih su se ponašali ovako kako sam i upravo opisao. Čast izuzecima, naravno. Naravno, svako ima svoje mišljenje i hvala Bogu pa je tako. Nije ni bitno. Za sve youtubere i buduće youtubere, nemojte ukaljati svoj kanal ili možda i svoj obraz. Budite pametni i ne svađajte se zbog gluposti. Voli vas vaš gradski seljak.